Pozdrav ljudi, danas ću vas naučiti kako da napravite Nether portal u Minecraft Pocket Edition. Evo ovu travu da malo. Znači šta vam treba za ovo? Ne, izvinite, moja greška. Samo malo da nađem. Ako gdje mi je tu, aha, tu je dole. Evo, travu jedan. To vi napravite kako ćete. Čekajte, pokazat ću. I ljudi, znači kad ste ovako napravili, znači kad ste ovako napravili, trebam sam kremen, evo ga ovdje. I znači, čekajte. Tako uradite i kao što možete vidite, to je to. Hajde da uđemo i zabavimo se. Čekajte, izvinite ovo. Sad čekate da se napravi ovaj world i vidite. Tu se možete endermene, možete svašta, znači možete svašta raditi. Sve još možete. Vidite, pa sad vidite tu i graditi, možete svašta, šta god dođete, možete bar proti dneva. I ljudi, samo malo da se vratim. Čekamo sad da se vrati normalno sve. Vidite, ovo vam zadaguje, ali ne bojte se ništa, znači vam sve normalno. Ja, šta to bi? I, znači, prekinulo se, meni je puklo. Bukvalno. Čekajte da zapalim. Vidite i ako više nema više. I bilo to, vidimo sljedeći. Ćao.